Hľadajte byť našť. A je. Je dobre. Opäť som promašil henu tam. Ovo je generálno staza od svih na koje sam najmanje, tako da... Možda sam 3 puta spustio celu. Druže, što bi Colin rekao, when in doubt, flat out. Ovo nije bilo očekivano. Znači, prvi put ove godine na ovoj stazi. Bravo, tu levo, dole. Pa, malo sam se ja iznenadio, ima svega. Dobre. Ne bi mi bilo baš prijatno. Sad treba ovdje, ja sam produžio, ali rekao, aj taman da te sačekam. Ovo možeš da izvezeš, ono, samo dole imaš jedan kamen, nemoj baš da ga pogodiš i to je to. Da, a tu ga gore diš, idemo pravo onda. To, sad sve ostalo je lakše. Pa vrati se korak nazad ili tako, da. Uklipsaj se, to. Koči malo prvi deo i dole pusti. Nećeš, ne, uzbrdo će te zaustaviti. To, pusti, bravo. To. Aj sad. Tu levo. To. Može. Bravo. Levo, to. Bra. Levo. Da. Dole, desno!
Sad ga samo pusti levo, slobodno. Pusti ga, sve ravno. To, bra. To je to. Bra. Najbitnije mi je i najdraže što nisi pao. To je... Reci, ozbiljno. Jedne od prvih downhill naših trka su bile tu. E, tu smo negde. Ujevate. Čekaj da vidim, nismo ovde, čekaj. Ima ti, možeš ako hoćeš, ali ajde, ovo je... Sad ovo što smo prošli, da se tu da širokim, ali nije to to. Brate, ipak je ono, napadalo lišća. Koliko je to dugo tako? Pa, skoro čeo je takav. Samo je klizavo, pa ono, malo noga leva, malo noga desna. Ma kao da nije to, ali tu je negde, jevate. Ajde vamo, lagano. Da, tu je. To je to, da ovde se ulazi. Mala školica MTB-a by Russian people. Nova staza, Popovica, nebeski spust, pa tu negde. Sve je ova kontra, još uvijek je sveže, tako da ne može baš da se pegla. Ali moramo da vozimo da bi na... No. Da bi je napravili. Hop, idemo. 3G mi se otpustio, moram s dve ruke, neodržavanje na nivou. Dobar je tuki, bravo. Inače drumaš, ali dobar. A kako ti se sviđa? Dobro je, samo se vozim, se mogu napoli. Ne znam, znam. Thank you.
Sad idemo ovde dole. Sve ovako rastresito. Da. U suštini je ravno. Kad krene da ti se kosi, moraš malo da popustiš kočnicu, tako da dole ćeš moći malo da ga pustiš. Na vreme kreni da kočiš, ne dozvoli mu da previše ubrza, a ako krene da se klima, malo moraš da popustiš. I to je to. Neću da cepam, idemo isto. A nije, ovdje čekaj, ovdje levo, ovdje levo, ovdje levo. Da, da. Pa, malo teže. Sam da vidim, je li ovdje ili tamo? Ne, ne, ovdje je, ovdje je, čekaj. Ma može, može, ovo ti je lakše nego... A ti ja ću probati na dupe toga spustiti. Ili ovdje je, evo ti. Mislim, može sve da se spusti, može i ovdje, ali gledam gdje smo mi prošli. Možda smo ipak tamo. Nije, ovdje smo. Čekaj. Joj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 o. Bra. Pa la, teže je peške. Čekaj da ja tamo desno da vidim. Znaš kad ne znam gde sam ja išao, idem tamo. Ne mogu da se setim. Nisam se uklipao, čekaj. Evo te, šta je ovo? Druže! A evo gde smo trebali! Mnogo blaže, znam ja da je blaže, ali jebi ga, promašili smo. Ovdje bi ga i ja spustio. Znam, znam, ne bi te ja, nisu ni oni ludi, ali ajde, videli smo da može, jebi ga. Ajmo dalje. Bra, tu, tu, tu. Ja mislim, jebi ga. Tu je negde. Malo smo promašili, a eno ga gore, valjda. Jeste. Dobro je, dobro je, dobro je. Samo grana. Dobro je. Odlično. Thank you.
ja jesam izvezao ono što nikad nisam i što je baš suludo i ne znam da li iko s hardtailom, nije da ne može, ali evo, naravno da može, ali ludilo, ali Luka koji inače, bravo. Idi tu desno, tu desno, idi odmah, to. Bra. Ovde je staza, ovde sam ja spustio, ali glupo da guraš, brate, svaka čast. Hvala ti. Kažem, znači, ja je sam odvezo ovo, ali brate, od tebe nisam očekivao i pritom koliko puta godišnje voziš MTB, brate. I ne što voziš, nego što... Tačno vidiš meru, probaš ono što bi mogo da izvezeš, ne rizikuješ da ne treba, a ovo si odvezo ekstra. Hvala ti, naučio bravo, sam sad. Bravo. Dao sam sve od sebe. Bravo, ekstra. Ajmo.